I zato mi prinosimo tu žrtvu Gospodu, da bi nam On pomogao da jednoga dana kada se nađemo tamo, a to šta je tamo, apostol Pavle reče, to je ono što oko ljudsko ne vide i što uho ljudsko ne čuje i što u srce ljudsko ne uđe i što nije dato čoveku da ovim rečima izgovori, ali dovoljno je to što je rekao da ti osjetiš da je to nešto veličanstveno, strašno i predivno i prelepo i mnogo ozbiljno. I u toj knjizi o astronomiji, sad ja onako mali perica zamišljam Carstvo nebesko, ali eto tako, veličanstvena, treba malo izučavati astronomiju da ti vidiš, astronomija nije ništa drugo nego jedna vrsta male teologije. Jer ti ne možeš, a da se ne uveriš, da nisi duboko svestan, da ništa to drugo nije moglo bude nego tvorevina nekog vrhovnog intelekta koji se nalazi u nekom predvečnom stanju van vremena, van večnosti. A koji je tako pun ljubavi i tako omnipotentan. I kaže u toj knjizi, u našem univerzumu ima preko 13 milijardi galaksija. Mislite vi, a u galaksiji ne znam koliko ima milijardi zvezda i koliko ima biliona, trilijona, miliona planeta, a nije to sve. Ima bezbroj univerzuma. Znači, ovo nije jedan jedini univerzum. Mislim, sad to, kako su oni do toga došli? I te neverovatne fotografije u boji tih čudesnih nebeskih svetova, tih zvezda, tih kvazara, pulsara, velikih patuljaka, malih patuljaka, tih zakrivljenja vremena, crnih rupa. To je jedna neopisiva kosmička oda. Sve to u stvari peva odu tvorcu, jednu himnu koju mi vidimo preko tih moćnih teleskopa koji to sve snimaju, nama šalju. I kaže da to da smisliš tek da ovo nije jedini univerzum, to je već zaista boli mozak, ali se srce raduje. Jer vidiš kakva je veličanstvena, neopisiva moć. I kaže, univerzum je kao pena. On se sastoji od mehurova. U sredini mehurova nema zvezda i planeta. Tu je takozvana crna masa, tamna masa, tamna materija. I to je materija, nije praznina. A na tim spojevima između tih mehurova, zamislite penu, e na tim spojevima se nalaze svetovi, zvezdani gradovi. I to kad pogledaš, to je sve tako u tim nekim formama, znači nisu oni razbacani tek tako. Oni su između tih mehura, to su milioni svetlosnih godina. Znači jedna svetlosna godina je ono rastojanje koje pređe svetlost za godinu dana, a ona se kreće 300.000 km u sekundi. Misli ti sada milion svetlosnih godina. Znači koliko svetlost pređe, a ide 300.000 km na sat, za milion godina. Pa za, ne znam, milijardu godina. Gde je sve to? I što kaže, što je najdivnije i najčudnije, ovo je već srž teologije. Jeste, kaže, postoje, kaže, mnogi univerzumi. Ali, kaže, negde tamo postoji multiverzum. A multiverzum je zapravo izvorište univerzuma. U tom multiverzumu se stvaraju univerzumi. A to je neka hipotetička ideja zapravo o samome Bogu. I na ta neka ideja o prvobitnom prasku, to, pošto kaže da se galaksija širi, da se Vsemir širi, gde se širi, šta je to tamo dokle nije stigao, neopisive, predivne, veličanstvene, zastrašujuće tajne Božije ljubavi, Božije tvorevine. I tamo, u tom izvorištu, gde je to možda svuda, je tvorac koji sve to stvara, stalno i stalno. I nas je naselio u tom bilijarditom delu truna,
tog univerzuma na ovoj maloj planetici. Sad, da li ima i drugih tako nekih negde, to samo Bog zna. I mi tako u tom neopisivo ogromnom multiverzumu, spušteni ovde, mi se grizemo i jedemo i ubijamo i krvarimo i pucamo i mrzimo se. U tolikom ogromnom svemiru mi se ovde jedemo, gložimo. Šta se to desilo sa nama? Kako to? Je to neka greška? Je to neki error? Je treba pritisnuti delete da se ovo izbriše? Kako nam je to palo na pamet da ne slavimo Tvorca i tu veličanstvenost, nego da se ovde istrebljujemo između sebe?